mi smo pomenuli utakmicu, čini mi se isto protiv Rijeke, gde je i vama karijera mogla da bude dovedena u pitanje. Jest, to je ovaj... Nažalost, to je bilo pred kvalifikacije sa Špancima za svetsko prvenstvo, gde sam trebalo da igram. Valok je bio trener. I baš onako, taman ušao sam, ulazio fino ovaj, u formu i na Kantridi, znači, prosto nevjerovatno, na centru, pa zadnja sekunda prvog poluvremena, Kusović sa dve noge sa strane, stajna noga mi je bila desna, ovaj, skoči i odu ligamenti kolena, to je za dve sekunde, baš onako, sjeća se Zoki Miladinović pokojni i ulete u teren. Ove, a desnica šutne loptu u mene dok sam ležao i sad... A Kustović je bio u Partizanu. Aha. Bili smo non stop zajedno, mnogo sam mu pomogao dok je bio tu. I dolazi ono na kraju utakmice, na poluvremenu, izvinjava se, rekao, Kule, ne daj Bože da se sretnemo bilo gde na planeti. Ovako je sve korektno, ali ne do Bog da se sretnemo. Zašto utakmice, onda dok završio sam karijeru i tu me je spasio Ervin Štesna. Jevrin je divan, predivan, ko Zagreba na četvrtom spratu. On je spasio ne na stotine, na hiljade futbalera. A šta je bio, fizio ili? Fizio bio. Aha. On je bio fizioterapeut mađarske predratne. Lake konjice. Lake konjice. Bio je 4,5 godine u Boru, jedva ostao živ i onda je tu je bio. On je Refik Kozić me odveo kod njega na rođendan u malo malenu Refikevom sinu. Supruga i ja, da smo veliki prijatelji, u jednom trenutku od bolova, longetu mi stavili su mi, međutim, bolovi su bili stravični, graške, znoje, ledene. I sad sedi, ja odem u sobu, sednem, brasa i ja tako pričam i dođe Refi, šta je? Rekao, imam velike bolove. Kaže, sutra te vodim na jedno mesto. I odemo tamo i nikad ne zaboraviti kad je otvorio vrata, 80 godina imao tamo. Kao da je imao 40. I kad mi je video, šta je lopata jedna? Hoćeš ti da igraš loptu? Rekao, zato sam tu. On skine onu longetu, 40 dana vežbi, po 2 sata i njegovu terapiju. Prvo bi stavio neko blato vrelo koje je dobio iz Italije. Za 10 dana izvuče fluid, 7 dana masaža, kolena. Vežbe po 2 sata sam radio kod njega, ko zver i kući po 2 sata isto. Kad sam biće tu Mladiniću rekao, Susnežica neka novembar, prijateljska utakmica protiv Čukaričko na JNA, da ću da igram, on me pogleda, kaže, Ivo, ćeš jedno poluvreme, ne, rekao, celu utakmicu, onako vrti glavu, i odigram 90 minuta, malo otekne koleno, odem kod Ervina, kaže, normalna reakcija, završim karijeru, igramo sa Rijekom u Beogradu, a Rade Zalad je bio sa mladom reprezentacijom i sa desnicom. I sad pita desnica, kako je Iva? Aha. Kaže, Zalad, rekao Iva da neće da te prepolovi preko kolena, nego preko pasa. Ne dođe ni Kustodić u Beograd, ni desnica, ni tri igrača nisu došli. Ne, prosto, ja nemam ništa protiv, ako u duelu stradam. Nikada u životu nisam povredio nikoga. Uvek idem na loptu. Ali, mislim, kad odnesem, odnese loptu i protivnika, tako je. Kao i mene na ostrvu odnese, mislim, Joe Jordan i ja na 79. igramo, ne, 78. na Old Traffordu. I Alan mi da jednu kraću loptu, ja da iznesem Joe i mene i loptu, kakvi. I sad ja ne mogu da ga dočekam. Drugo poluvreme, opet, pustim malo da bude bliži, završi se na isti način. Posle utakmice on dolazi, rukujemo se, postajemo veliki prijatelji. I kada je došao u Southampton, eto, kakvi smo prijatelji bili, na badnje večer, za ovome kući na večeru, znači tu mu je porodice i škotske roditelji, a već supruge i 4 dece. Tako da, ja nemam, na terenu sam uvek bio vrlo korektan i pošten, ali ne daj Bože nešto da ovo mi je, ovo Kustodić mi je baš mi je ovako, pogotovo što sam mu mnogo i pomogao i, kažem, bio je u Partizanu, eto, stalno smo bili zajedno.
Moglo je, vrlo je bilo blizu i kritično, da nisam naišao na Ervina Štesnost, odnosno da refi nije, bilo bi vrlo nezgodno, to bi bila onda operacija i problemi. Čak je on posle igrao tu utakmicu protiv Španije u kvalifikacijama, da, dobio šansu i to od prvog minuta.